Evanđelje po Mateju, 12. glava. Napadi na Hrista, hula, Jonin znak. U ono vreme prođe Isus kroz useve u subotu, a učenici njegovi ogladneše te počeše trgati klasje i jesti. A fariseji pak videvši, rekoše mu, vidi, tvoji učenici čine što nije dozvoljeno činiti u subotu. A on im reče, zar niste čitali šta je učinio David kada je ogladneo on i njegovo društvo? Kako je ušao u dom Boži i pojeo postavljene hlebove, koje nisu smeli jesti ni on ni njegovi drugovi, već samo sveštenici? Ili zar niste čitali u zakonu da sveštenici subotom u hramu oskrnjavljuju subotu i nisu krivi? A kažem vam da je ovde nešto veće od hrama. Kad biste pak znali šta znači milosrđe hoću, a ne žrtve, ne biste osudili nevine. Jer je sin čoveči gospodar subote. I otišavši odande, dođe u njihovu sinagogu. I gle, tu beše čovek sa suvom rukom i zapitaše ga govoreći, da li je slobodno lečiti subotom, da bi ga optužili. Koji je od vas čovek koji neće uhvatiti i izvaditi svoju jedinu ovcu, ako mu ona u subotu padne u jamu? Koliko dakle čovek više vredi od ovce? Zato je dozvoljeno subotom dobro činiti. Tada reče čoveku, pruži svoju ruku. I ispruži je i posta opet zdrava kao i druga. A fariseji iziđoše i odlučiše protiv njega da ga ubiju. Ali Isus dozna to, te se ukloni odande. I mnogi pođoše za njim i izleči ih sve i opomenu ih da ga ne razglase, da se ispuni što je rekao prorok Isaija. Gle, sluga moj, koga sam izabrao, ljubimac moj, koji je po volji moje duše, stavit ću duh svoj na njega i on će javiti pravdu narodima. Neće se prepirati, niti vikati, niti će ko čuti glasa njegova po ulicama. Trske stučene neće prelomiti i stenjka koji tinja neće ugasiti, dok ne dovede pravdu do pobede. I narodi će se uzdati u njegovo ime. Tada mu dovedoše besomučnoga, koji je bio slep i nem, i izleči ga, tako da je nemi govorio i gledao. A sam narod se divio i govorio je, nije li ovo sin Davidov? A fariseji, čuvši, rekoše, ovaj izgoni demone samo pomoću Velzevula, demonskog vladara. A on je znao njihove misli, te im reče, svako carstvo koje se razdeli protiv samoga sebe opusteće i svaki grad ili dom koji se razdeli protiv samoga sebe neće se održati. I ako Satana Satanu isteruje, razdelio se protiv samoga sebe, kako će se dakle održati njegovo carstvo? I ako ja pomoću Velzevula izgonim demone, čijom pomoću izgone vaši sinovi? Zato će vam oni biti sudije. Ali ako je ja Božijim duhom izgonim demone, onda je došlo do vas carstvo Božije. Ili kako može neko da uđe u kuću jakoga i da pograbi njegovo pokućstvo, ako prvo ne sveže jakoga i tada će njegovu kuću opleniti? Ko nije sa mnom, protiv mene je, i ko ne sabira sa mnom, rasipa. Zato vam kažem, svaki greh i hula oprostit će se ljudima, ali hula na duha neće se oprostiti. I ako ko kaže reč protiv sina čovečijeg, oprostit će mu se, a onome
koji kaže protiv Duha Svetoga neće se oprostiti ni na ovom svetu ni u budućem. Ili učinite dobro drvo i plod njegov dobrim, ili učinite rđavo drvo i plod njegov rđavim, jer se po rodu drvo poznaje. Zmijski porode, kako možete dobro da govorite kad ste zli? Jer usta govore ono čega je srce puno. Dobar čovjek od dobra blaga iznosi dobro, a zao čovjek od rđavoga blaga iznosi zlo. Ali kažem vam da će za svaku nekorisnu reč koju izgovore ljudi odgovarati na dan suda, jer ćeš po svojim rečima biti opravdan i po svojim rečima biti osuđen. Tada mu odgovoriše neki od književnika i fariseja: Učitelju, želimo da vidimo od tebe znak. A on im odgovori i reče: Zli i preljubotvorni naraštaj traži znak i neće mu se dati znak osim znaka proroka Jone. Jer kao što je Jona bio u utrobi morske nema ni tri dana i tri noći, tako će biti i sin čoveči u srcu zemlje tri dana i tri noći. Ninevljani će ustati na sudu sa ovim naraštajem i osudit će ga, jer su se pokajali na Joninu propoved, a vidi ovdje je nešto više od Jone. Kraljica Juga ustaće na sudu sa ovim naraštajem i osudit će ga, jer je ona došla s kraja zemlje da čuje Solomonovu mudrost, a vidi, ovdje je nešto više od Solomona. A kada nečisti duh izađe iz čovjeka, ide kroz bezvodna mesta tražeći pokoja i ne nalazi. Tada kaže: Vratit ću se u svoju kuću, otkuda sam izašao, i došavši nalazi je praznu, počišćenu i ukrašenu. Tada odlazi i uzima sa sobom drugih sedam duhova gorih od sebe, pa uđu i stanuju onde. I posljednje stanje onoga čovjeka biva gore od prvoga, tako će biti i ovome naraštaju. Pravi Hristovi rođaci. Dok je on još govorio narodu, gle, majka i braća njegova stajahu napolju želeći da govore s njim. I neko mu reče: Gle, tvoja majka i tvoja braća stoje napolju i žele da govore s tobom. A on odgovori i reče onome što mu kaza: Ko je moja majka i ko su moja braća? I pruži svoju ruku na svoje učenike pa reče: Evo moje majke i moje braće, jer kogo čini volju oca moga koji je na nebesima, taj je brat moj i sestra i majka.